Reka Sava, bregovi sa kojih puca pogled ka Sremskoj ravnici. Naselja na obali reke, na obodu Beograda, se smenjuju jedno za drugim. Ima tu dve, tri verzije, Humka, Umka. Kažu da je dobilo ime Moguće, po toj zelenoj glini Umej. Koje je upravo na samom rubu te naše Ahilove Humke. Druga je išla Beograd, Sarajevo, Dubrovnik. Tako blizu, a tako daleko sada. Malo se ko ozbiljnije zagledao u istoriju naselja u čvrstim ideološkim vremenima. I ne čudi. Dok ne dođe do svesti ljudi, neće se promeniti ništa.